Da se kupovina bivše šećerane fabrike u stečaju pokazala kao dobar potez za grad, gradonačelnik je izjavio prilikom obilaska ovog objekta jer se na jednom delu prostora šećerane rekonstruiše hala površine oko 11.000 kvadrata u kojoj kompanija Market Parket planira da u martu sledeće godine, po završetku svih radova, preseli kompletnu proizvodnju. Kako ističe vlasnik kompanije Market Parket Dejan Dinić, ovde će se nalaziti proizvodno-skladišni prostor i plan je da se kompletna proizvodnja koja se trenutno nalazi na drugim lokacijama i drugim gradovima objedini na jednom mestu u Požarevcu. Plan nam je da tu znači smestimo našu proizvodnju i naše skladište i upravu i s obzirom na površinu, površina je negde oko 11.000 metara kvadratnih, planiramo da jedan deo imamo čak i za eventualno neke druge investitore i privrednike i tako dalje. Znači sa nekima smo već u pregovorima, tako da vidjet ćemo, znači to će doneti nova radna mesta, očekujemo i tako dalje. Pošto je grad prepoznao i kupio fabriku šećera i stečaja, mi smo, eto, imamo tu čast da smo prvi koji su krenuli u realizaciju njihovih planova i krenuli u izgradnju, eto, tog velikog objekta. Investicija kao investicija smatramo da će da se opravda. Spasović je ovom prilikom istakao da je investicija kompanije Market Parket jedna od značajnijih za grad Požarevac i Braničevski okrug i za oživljavanje industrijske zone. Na ovaj način sa ovom kineskom kompanijom Ecolux koja se nalazi upravo ovim ovde objektima i čije otvaranje fabrike očekujemo možda već krajem oktobra i sa ovim objektom zaživala je definitivno industrijska zona grada Požarevca. Siguran sam da i gospodin Dejan da je vrlo skroman kad je rekao vidjet ćemo šta su planovi, šta su projekti, ali siguran sam da će ovde biti na desetine ljudi, ako ne i stotine, koji će ovde definitivno da rade u našem gradu i ovde u ovoj susednoj i ovde kompaniji, fabrici, tako da ono što smo zacrtali pre nekih 4-5 godine i mnogi su usporavali tu odluku da kupimo šećeranu u stečaju koja je nekada bila poznato u Požarevcu, pa i u Srbiji kao plava grobnica ovde u Požarevcu, kao simbol neuspešne jedne investicije. Vidite, ako imate planove i ako imate dobru viziju razvoja lokalne samouprave i privrednike koji su prepoznali kapacitete ovog objekta, pričali smo o tome da ovde postoji sva podzemna infrastruktura koja je fantastično urađena i sačuvana, iako je stara, eto, nekih 40 godina, da postoje ovde parcele koje možemo i tekako iskoristiti da ponudimo budućim investitorima. Glavni projektant koji radi na izgradnji nove hale, Nikola Dragomirović, kaže da je vizija da se kompletan teški saobraćaj preusmeri sa ulaska u Požarevac, čime bi se rasteretile postojeće saobraćajnice. Stara šećerana, gde koristimo kompletnu postojeću infrastrukturu. Infrastruktura je toliko dobro urađena da, recimo, kišnu kanalizaciju vi nemate u Požarevcu kakva je ovde, fekalnu kanalizaciju, struju, vodu, znači vi nemate takvog potencijala u Požarevcu koji mi imamo ovde. Vizija je bila projekta da se kompletan teški saobraćaj izmesti sa ulaska u grad, znači Dejan i Market Parket me upoznao sa nekim problemima, što sam ja video, što je on primetio i tako dalje, tako da ćemo teški saobraćaj pokušati da izvučemo iz grada, tako da ćete imati samo laka dostavna vozila, što je ipak u budućnosti nešto mnogo bolje. Ovde vidite materijale koji padaju u grupu pasivnih materijala, tako da mi jako malo energenata ćemo trošiti za hlađenje i za grejanje i tako i dosta smo inovativni, trudimo se, mladi smo i eto.